kontragard vi ga radite sa vaše desne strane, znači to ne bine ništa. Šta je poenta ovog direkta? Poenta ovog direkta je da se radi sa blagim poskokom, to je s blagim odskokom, kojem vi vašu težinu transferujete sa ubrzanjem ka napred. Znači recimo direkt zadnjom rukom iz mesta, direkt zadnjom rukom iz kretanja i onda imate direkt zadnjom rukom iz poskoka. Svaki od ovih sa kretanjem dodaje određeni deo telesne mase u pokretu, što dodaje, to je povećava silu udarca. Jasno? Ono što je ključno kod ovog direktnih skoka, da se on radi paralelno sa vodom. Znači, vidim često grešku ovu, neko skoči gore, neko skoči gore, pa udari. Nema potrebe da letite visoko uopšte. Znači, bitno je samo da se eksplozivnim odskokom masirate napred. Znači, kad ja napadam, ja letim blizu zemlje. Bitno je da ova noga s kojom se ja odrazim, u ovom slučaju moja desna, u desnom gardu moja leva, gurne telo ka napred. Znači, ne da ja kompenzujem težinu i da je lansiram gore, pa onda da ja padam. Jer samim tim ja imam veći pređeni put do cilja. Samim tim on ima više vremena da vidi gde sam, šta sam, da se skloni, da me kontrira, da se odbrani. Ovako, ja se krećem ka napred, znači ka napred odskočim, letim pravolinijski u njega, dodajem masu udaraca ubrzanjem u udar. Sljedeći segment ovoga je feder efekt između ruke i noge. Znači, poenta je da vi nabijete u tom odskoku ruku i nogu zajedno, povežete trbušnim mišićem, aktivacijom trbušnih zida i onda u isto vreme ispucavate i ruku i nogu. Znači, noga bi trebalo da se ispuca malo više sa poda, da bi se telo nagnulo i da bi taj efekt ispucavanja prešao i na ruku. Momentum udarca je taj kada letite. Znači, ne kada padate, ne ovo, nego da ja u odskoku prođem kroz njega. Vodite računa o tehničkim elementima. Ova ruka ne sme da ode sa glave pre udarca. Znači, ne ovo. Ova ruka ne sme da padne s lica u udarcu, ne ovo. Jasno. Glava ne sme da ide pre udarca. Znači, ne ovo. To su sve neki nedostaci koje protivnik može da iskoristi da vas kontrira dok letite. Ja dok letim u tom momentu, u tom kratkom vremenskom intervalu dok letim, ne mogu da eskiviram, ne mogu da blokiram, ne mogu ništa. Ja sam se namerio da ga udarim, ja ako sam otvorio preveliku šupljinu između mojih ruku, ja sam ranjiv. Ako mi ova ruka padne, ja sam ranjiv. Teško da ću ja uspeti u istom momentu da udarim i da se pokrijem ako vidim kontru. Zato je bitno da pre odskoka prednju ruku navučete na glavu. Znači vidim, zadnja noga gore, zadnja ruka nazad, prednja ruka ispred lica. Prednja ruka ostaje ispred lica, ona mi štiti lice, znači ne ovde, nego ispred, jasno? Cijela rukavica pokriva veliki deo lica. Brada je dole, ramena su gore. Kada udaram pre nego što mi noga dodirne pod udar, rame pokriva bradu, glava je na dole, druga ruka je ispred lica. Jasno? Noga mora biti sinhronizovana sa rukom, znači ne ovo, ne da zakasniš, ili ovo. Isto vreme noga ispucava, isto vreme ruka ispucava. Kad doskočiš iz udarca, vodi računa kako se pozicioniraš. Nemoj da doskočiš pa da staneš u gard, nego iskoristi tu kretnju da promeniš poziciju, da nastaviš dalje, da uđeš u njega, da nešto treće. Ok, znači radite rundu, jedan radi tehnički vežba. Napad kreće sa pol distance ili sa normalne distance. Nemojte da skačete 3 metra od drugog partnera, onda morate da letite 3 metra, onda nema više vremena da reagujete. Znači, ako mogu da ga dodirnem prednjom rukom ili prednjom nogom, to je odlična distanca za direktni skok. Ako ne mogu da ga dodirnem prednjom rukom
i prednjom nogom, ni u kojoj varijanti, a mogu zadnjom. Znači ta distanca može da se iskoristi za udarac. Ako ne mogu da ga udarijem ni prednjom ni zadnjom, to je prevelika distanca i onda ja dok letim, on može da kontrira gum vrlo lako. Jasno? Znači prva varijanta ustanoviti distancu, da mogu da tipnem, odlično, tu sam. Druga varijanta, prenosim težinu sa zadnje noge napred, odskačem ka njemu, privlačim zadnje koleno zadnjem laktu, navlačim prednju ruku ispred sebe, odskočim, opa, udarim. Kad doskočim, promenim ugao, tu, ili nastavim dalje, tu, ali o tom potom. Ok?